Doktorka, dobar dan. Dobar dan. Ako je dobro? Pa i nije baš. Vi, ja, kako se kaže, dobro, ja više sigurno, ali vi imate iskustva. Ovo nije bilo. Ja tako mislim. Ja bar ne pamtim skoro da je neki jul bio ovako vruć i ovako težak i naporan za sve. Užasno je. To u jutarnjim satima opet nešto malo može da se dejani, što bi rekli naši. Ali ovih dana i jutra su vruća. Od jutros je odavde vruće i noćas je bilo vruće, tako i narednih nekoliko dana kažu da će biti, pa vidit ćemo posle. Ja nisam bio neko dana tu, tako da čitao sam, pratio, pa udaralo je u 40. Moje mišljenje da je bilo i više, ali i više. Sad merne jedinice i kako se to prikazuje i kako se to javlja, ali to je ono, subjektivni osjećaj je preko 40. Svima je teško. Teško je ljudima, teško je vama. Prevoz treba stići svuda, otići u sela. Pa ajde najprej od poziva. Pretpostavljam da ih sad ima više i kad zovu, šta kažu? Znate kako se periodično budu. Budu nekad dani kad je vruće, ljudi se ispozatvaraju u kućama i manje bude poziva. Već posle 7 bude strašna gužva u ambulanti. Dolaze sa glavoboljama kao posledice sunčanica, dolaze sa povišenim pritiscima, sa srčanim tegobama, aritmije i takve stvari. A onda budu nekad dani kad je u toku dana mnogo poziva za kućne posete i to budu i većinom prvog reda hitnosti. Sve su to neka kolapsna stanja, ali mi dok ne odemo i dok ne vidimo ne možemo da znamo da li je to posledica nekog srčanog udara, da li je posledica moždanog udara, da li je to samo hipotenzija, pa su zbog toga pali na suncu, krvni sudovi različito reaguju i ljudi padne im pritisak ili neko izađe po ovoj vrućini, naročito starije osobe ili hronični bolesnici, ili nisu doručkovali, nisu uneli dovoljno tečnosti ili nešto, kolabiraju. Ili zbrinemo na licu mesta ili vozimo za bolnicu ako procenimo da su još neki parametri loši i eto tako. Tako da ima u suštini mnogo posla i nama samima je vrlo naporno. Evo, možete mene pa vidjeti, i ljudi, ja sam aman, upravo stigla iz kućne posete, a od jutra smo ih imali eto. 5. Ne znam koliko je sati. Sati još nema 11, mi smo već imali 5 kućnih poseta samo i nekoliko pacijenata u ambulanti koje smo primili, koje smo smatrali da ne bi trebali da čekaju da idu u opštu praksu. A nekoliko smo vratili za opštu praksu jer zaista mi ne možemo da postignemo sve da odradimo. Mi smo, kao što ste malo pre rekli, samo ljudi. Nama je teško. Moramo da čuvamo snagu da izađemo na teren, da zbrinemo ovde hitne slučajeve. Prošle nedelje, ne znam, čini mi se, polu neku reanimaciju sam imala u hodniku službe, jer je čovek pao negde na gradilištu, pa su ga dovezli. Dok smo mi prišli da mu izmerim pritisak, da ga vidimo, on je pao, kolabirao, sva sreća, bio je dobro. Opet je posle jedan čovek kolabirao u kafani, nije bio čovek popio, nije ništa, hroničan bolesnik, vrućina velika i bio je čak bez tenzije, uključili infuziju, odvezli za bolnicu. Da, ali vi lekari preporučujete, ljudi nemojte, pa kažete starije osobe, ne znam, deca, posle danas nikako, bežite. Da li ima slučajeva da ih po gradu, da ima, tako kažem, pokupljate? Ima, naravno. I meni je mnogo žao kad tako prolazimo ulicom i službeno i privatno, kad vidim neku stariju osobu s cigerčetom pošlo nešto da kupi, nešto da se usluša. Odgovor njihov je nema ko. Ili
su njihova deca zauzeta ili nemaju dece ili jednostavno oni se osjećaju da mogu, pa odu do apoteke, do prodavnice da kupe šta im je neophodno za kuću, ali to je strašno naporno. Lično ja se ne usuđujem da izlazim i ne izlazim nigde, dovozim se, odvozim se s posla i to na poslu što moram. To nije malo.